U svojoj prvoj pesmi Milica Asković poručuje Uvek si tu, a opisuje je ovako. Balada određena sa puno emocija, sa puno ljubavi. Sam naziv pesme kaže Uvek si tu, a donekle kao da i nije tu taj muškarac koji se pojavljuje u pesmi i u spotu. Nažalost, ja mislim da se u 80% slučajeva brakovi sve više razilaze i da se žene u mojoj pesmi mogu pronaći. Te žene. Zadovoljna je i prvim reakcijama publike. Pre nego je stala pred studijski mikrofon, temeljno je na svom muzičkom prvencu radila sa saradnicima u studiju Buda. Da nije bilo Nikole Kitanovića, ne bi muzika dočarala pesmu. Kada je dobar tekst i kada imaš emociju i ljubav, mislim da prosto je uživanje da uradiš ono što voliš. Tekst je napisao pesnik Andrija Stanulović. Scenariju i režiju spota koji je sniman na tri lokacije, Askovićeva je uradila sa Žikicom Askovićem. Spot je snimao Stefan Ćirić.